Boro, pozdrav tebi. Pozdrav tebi, naravno našim gledalcima. Evo, javljamo se iz Omladinske zadruge. Sa nama je Veroljub Đurić, direktor zadruge. Danas je tema da li ima posla za zadrugare, ali pre toga jedan mali test za našeg sagovornika. Uz dobro jutro najpre. Dobro jutro. Veroljub, da li znaš koji je danas datum? Kako da ne? Danas je Dan Republike, bivše Republike, i s koga se misli rado sećamo, jer smo živjeli u uređenoj i dobroj zemlji. Da, mi kao deca komunizma, ti i ja, sećamo se tog perioda, 29. novembra, Dan Republike, bio je praznik do 2002. u našoj zemlji. Tako je, sećamo se njega i rado se sećamo mi omladinci još jednog praznika, 25. maja, tako da danas je baš nama fin dan. Ali da se, Veroljube, ne vraćamo u prošlost, da govorimo o sadašnjosti. Dakle, zadruga u ovom trenutku, ima li posla ili nema posla? Da govorimo o sadašnjosti, da mislimo na budućnost. Što se tiče omladinske zadruge, ne samo u Pirotu, nego svih omladinskih zadruga, južno od Beograda je vrlo loša situacija što se tiče posla, pogotovo u periodu, ovom zimskom periodu. Takozvana sezona je u toku leta bila, ali kažem namjerno takozvana, jer više i to nije sezona, prava sezona kao što su nekad bile, jer su nestali poslovi na berbi, pre svega na berbi raznog sezonskog voća i slično vezano za to, jer su poslovi u hladnjačama, takvi poslova više nema, tako da i u toku leta nije mnogo sjajno. Kažem da iz godinu u godinu sve manje posla za zadrugare. Mada smo mi ove godine učinili zaista, zaista maksimalne napore, pa smo u toku leta imali angažovan određen broj u pojedinom periodu i po 50-ak dnevno. Na kojim poslovima i gde su ljudi radili? Uglavnom smo počeli na berbi jagoda, sezonskog voća, kasnije nešto manji broj je bio u hladnjači i obavili smo nekoliko poslova od grupa od 15 zadrugara u hidroelektrani Pirot. Normalno bilo je i jednodnevnih poslova, ili kraćih do nedelju dana, i u drugim preduzećima i firmama. Da, zima je već počela, znači posla je sve manje, ili tako? Tako je, tako. Ovih dana baš uopšte nemamo posla. Očekujemo da u toku smo u pregovore za neke poslove, u toku je i tender, jedan za Hepilo, gde se takođe angažuje veći broj zadrugara, ali to je tek budućnost i to je sve za sledeću godinu. Ali evo prilika da u našem programu najavimo jedan, da kažemo, vaš jubilej. Ove godine u decembru Omladinska zadruga Pirot slavi 3,5 decenije rada i postojanja. Znamo da su mnoge zadruge u Srbiji propale, vi ste opstali. Tako je, mi sada u decembru punimo 35 godina uspešnog rada i postojanja i retka smo, jedna od retkih zadruga smo koja i toliko dugo opstaje. Za ovo vreme je prošlo veliki broj zadrugara, malte ne jedan čitav grad, veliki broj je ostao da radi u stalnom radnom odnosu. Tu su se stvara velika prijateljstva drugarstva, čak su se rađali brakovi zadrugarskim i mislim da svi zadrugari koji su prošli kroz zadrugu nose lepe uspomene iz omladinske zadruge i ovo je prava prilika da sada vrlo skromno, ali se podsjetimo svega toga, a i normalno napravimo neke planove kako dalje, pa se nadam da ćemo se vidjeti iza 40, ako ne mi, ali neki drugi, neki ali zadruga će biti. Kako će biti ovaj jubilej obeležen na neki način? Skromno? Vrlo skromno. Okupit ćemo se tu nekoliko poslovnih, dobrih poslovnih prijatelja i starih zadrugara, odnosno predsednika Skupštine koji su bili u početku, tako da ćemo ovog puta zaista skromno. A nadamo se, Bože zdravlje, da 40 godina, opstanemo do 40 godina i da tad malo više napravimo malo bolji program. Neću srećeno, znaje. Da se posjetim samo, zadruga je svojevremeno za svoje zadrugare organizovala, normalno to je bilo i dostupno i svim drugim građanima našeg grada. I koncerti, pozorišne predstave, sportske manifestacije, tako da ćemo i to onda. Da, to mi, stariji Piroćanci, pamtimo, je li tako? Tako je. Veroljube, hvala ti puno. Hvala i vama. Želimo da zadruga zaista opstane i da se vidimo ti i ja za 5 godina. Može? Nadam se i što
što bi bilo lepo ne samo za nas, nego i za ceo grad i za sve mlade koji žive i rade na ovom prostoru. Hvala lepo. Eto, Boro, čuli smo Veroljuba Đurića, dakle, želimo da zadruga opstane i dalje, a mi ćemo, naravno, ovih dana kad krene obeležavanje ovog jubileja, o tome praviti poseban prilog i ponovo će sa nama biti Veroljub Đurić. Eto, toliko ovog jutra ispred Domovinske zadruge. Ako, Boro, nemaš neko pitanje ili neki test...